Šapić, sutra mi nećemo priznati izbore, ići ćemo da se bijemo po ulici. Nestorović priznao da je poslušao Dodika i ispričao kako je došlo do cijepanja njegovog pokreta. Poslanici Zelenih u Evropskom parlamentu sastavljaju izveštaj o tome kako je srpska vlast trošila sredstva dobijena od Evropske unije. Populističke mere umjesto rešavanja stručnih pitanja, Društvo psihologa i Pedagoško društvo Srbije kritikuju pravilnik o ocenjivanju. Mapirana oprema za prepoznavanje lica širom Srbije pod nadzorom i škole i vrtići i pijace. I samo su neki od naslova koje analiziramo ovog jutra sa Majom Stojanović, izvršnom direktorkom građanskih inicijativa. Majo, dobro jutro, hvala najlepše što ste moja gošća ovog jutra. I zaista neki od naslova su kao deo nekog satiričnog programa, neki su kao deo nekog romana o tome šta nas čeka u budućnosti, u tom nekom svetu, pa hajde da krenemo redom. Šapić kaže, a N1 prenosi, sutra mi nećemo priznati izbore, ići ćemo da se bijemo po ulici. Naime, predsjednik privremenog organa grada Beograda, Aleksandar Šapić, tvrdi da nije bilo izborne krađe i da opozicija stvara atmosferu koju više niko neće priznati rezultate ni jednih izbora. Ako neko nas takne, reći ćemo to nije demokratija, tu nema kraja. Ulazimo u jedno bezvlašće koje apsolutno vodi u građanski rat, rekao je nedavno Šapić. Pa sad, ko stvara upravo ovakvu atmosferu? Jer negde, pa ruku na srce, i možemo se složiti sa predsjednikom privremenog organa da je stvorena atmosfera apsolutnog nepoverenja. Pa, mislim, rekao ste malo pred, nadamo se da nadležni gledaju šta se dešava s požarima, sa problemima u gradu, a vidimo da se oni bave zamenom teza, ja bih rekla. Ovo je jednostavno zamena teza i priča o tome da jednostavno bilo koje izbori, bilo koje izborni uslovi, bilo koji problemi u demokratiji moraju jednostavno da se tolerišu, inače se stvara, kako on kaže, neki krug nasilja. Mislim da ja bih prvenstveno podržala gospodina Šapića da ukoliko nekad učestvuje u izborima koji nisu fair i buni se protiv toga i da uopšte nije problematično se buniš protiv onoga što ukoliko izbori sami po sebi nisu fair. Međutim, kao što ja mislim svi smo sada već svesni da oni pokušavaju na različite načine da zamene teze i da jednostavno u ovoj situaciji koja čini mi se jasna sad i građanima već, jasna je i međunarodnoj zajednici, jasna je i svim ekspertima da je došlo do velike krađe na izborima, da je došlo do, da mi jednostavno, kako crta i kaže, ne znamo koja je izborna volja građana. Mislim da u ovoj situaciji oni pokušavaju i uspevaju, rekla bih, do negde, stvore tu maglu gde jednostavno ništa više nije jasno i nije jasno šta ko može i čije koja uloga. A sad to baš hoću da pitam. Da li dalje prolazi nakon svih ovih godina ta zamena teza? Pa ja mislim da oni vladaju zamenom teza već 12 godina, bih rekla. Ovo nije prvi put da imamo probleme na izbornim. Mi pričamo već, ja bih rekla, i poslednju deceniju da smo od 2012. mi nemamo fer i slobodne izbore. Pitanje je koliko uspe i opozicija i međunarodni eksperti i domaći posmatrači da jeste uhvate sve te nepravilnosti koje su na izborni dan, ali sama izborna atmosfera ne dovodi do fer i slobodnih izbora. Tako da, rekla bih, nije čudno da oni nastavljaju isti način vladavine, to jest ne verujem i nadam se da ne mogu da nađu neki drugi način da reše u njihovu korist, to jest da zabašure sve ovo što se dešavalo. Čini mi se da je jedina stvar koju oni znaju je to nastavljanje stare metodologije, to jest zamena teza, priča o potpuno drugim stvarima i jednostavno postavljanje pitanja na celu demokratiju. I bukvalno, ja verujem da mnoge, sad iskoristit ću to poređenje, boli mozak, ako tako možemo kažemo, više i od priča. Mi sad i ne znamo i dalje da li će biti tih ponovljenih izbora u Beogradu ili ne. Večernje novosti danas donose tekst na drugoj strani na izbore 19. ili 26. maja. Ti novi izbori, svakako, mislim, novi kad je reč o Beogradu, ali lokalni nas očekuju. Da li treba da se dese po bilo koju cenu? Imamo i dalje te zahteve proglasa za fer izbore. Šta treba sada činiti kada se raspišu i ti lokalni izbori, ukoliko bude ponovljenih beogradskih izbora?
Pa, mislim, vidjet ćemo prvo da li će ih biti i kada će ih biti, zato što još uvek, kao što ste rekli, nemamo tu informaciju, imamo neke naznake zato što Skupština još uvek nije formirana, ali ono što bih ja i dalje insistirala, čini mi se, to smo pričali u celoj izbornoj kampanji, to jest pozivu građanima da izađu na izbore, ne može se očekivati od autoritarne vlasti da prvo sredi izborne uslove, pa onda izgubi tu vlast. A može se očekivati od nekoga sa strane, čuo Pavle Grbović, Nedelj za nama, mislim, gostovao je na N1, kažu, pa moguća i ta Evropska komisija istraživanja. Moguća je Evropska komisija. Moguća je Evropska komisija. Ja sam pisala sad prošle nedelje tekst za Vreme. Čini mi se da nama pomaže. I Evropska komisija je njihova, iako dođe i taj izveštaj može da nam da vetar u leđe, ali s druge strane ne može da nam da taj, da mi moramo da napravimo ta leđe i tu kičmu. I čini mi se da mora građanima da bude jasno da zavisi od nas. Znači, mi smo ti koji možemo i da protestujemo, mi smo ti koji treba da izađemo na izbore, mi smo ti koji jednostavno na nama je da se ostvari neki rezultat. Ukoliko građani ćute, ne može da pomogne ni ekspertska misija Evropske komisije, niti bilo kakvi rezultati, to jest rezultati domaćih misija. Dakle, ono što jeste naše veće uključivanje kao građana Srbije u političke procese. I čini mi se da to mora da bude jasno. Naravno da je okej davati neke uslove vlastima. Ti uslovi, ja mislim, da postoji od 2012. godine. Ako pogledamo i ODIR izveštaje u zadnjih 10 godina, svi ovi uslovi koji su minimum, koje je sad Proglas naveo, već postoje u izveštajima i dešavaju se i sledeći izbor i ove uslove. Čisto bi trebalo to imati u vidu, ove uslove vlast nikad nije ispunila. Mislim da treba na njima insistirati, ali takođe insistirati na to, na pojačavanju, davanje podrške CRTI, davanje podršku domaćim i stranim misijama i jednostavno izlasku na izbore. Jer veliki broj birača koji izađu na izbore, velika informisanost birača o tome šta se dešava, jednostavno mislim da je glavno težište bilo kakvim promenama u Srbiji. Da, i sada, ali opet imamo i to zbunjivanje birača i dolazimo tu do pokreta Mi i doktora Nestorovića. Nova RS donosi tekst. Nestorović priznao da je poslušao Dodika i ispričao kako je došlo do cepanja njegovog pokreta. Poslušao sam Milorada Dodika koji mi je rekao da 7 ljudi ne može ništa da vode i zato osnivamo stranku Pravi mi, čiji ću lider biti ja, rekao je za Sputnik Brandimir Nestorović, nosilac liste Mi glas iz naroda. Ja se izvinjavam, ali zaista, Majo, kada čitamo i ove naslove i tekstove Mi glas iz naroda, pa onda imamo Pravi mi, ovo bojim se da je bilo kada bi odneo neko autorima top liste nadrealista da bi rekli pa dobro, ajde, nećemo preterivati baš toliko. Pa da, koliko beš, 7 osnivača, oni kažu da imaju... Veće pokrete. Da, ja verujem da ćemo do izbora imati pravi mi 7 puta. Ali sad svu šalu na stranu, za doktora Nestorovića i za Mi glas iz naroda, pa ja poznajem neke ljude koji su glasali da je to bila neka sredina, razočarani u opoziciju, razočarani u vlast. Pa ja mislim da odavno mi imamo, sada je, čini mi se, dobra stvar sa jedne strane to što se prvi put, Nestorović je sad, ja bi ga nazvala prvi put, jedina lažna opozicija. Mi stalno imamo tu opoziciju koja je bliska vlastima, koja je u stvari na strani vlasti, ali njeni glasači nikad nisu, nemaju oni tu kako da kažem, skrivenu agendu u glavi. Znači, bilo ko se pojavi ko nije Aleksandar Vučić, glasači koji glasaju za tu opciju jesu protiv Aleksandra Vučića i jesu protiv SNS-a i jesu protiv stranke koja je trenutno na vlasti. Ono što se sada desilo je, mislim da će oni morati budu veoma pažljivi da do prvih lokalnih izbora, bili oni u maju u Beogradu ili možda čak i kasnije ovi ostali lokalni izbori, zadrže barem jednu tu lažnu opoziciju na opciju kako bi se, jel te, što jeste njihova i namera, rasturili glasovi opozicije, rasturili glasovi u stvari oni koji su protiv ovakvog načina vladavine. Tako da je pitanje, mislim da im, meni se čini da im baš dobro ne ide. Ne ide im u smislu da je bilo i na gradskom nivou to priča oko Jerkovića, pa sad Nestorović sam izlazi ili sa kolegom iz neke grupe gde je 7 ljudi. Čini mi se da neće moći baš da to ljudima ne prija, čak i onima koji su glasali
glasali za njega, čak i onima koji su mislili da je to neka nova opoziciona opcija i da na jednu stranu šta god je rešenje, da li sad on uđe u vlast, pa slučajno se formira, u što ja ne verujem, gradska skupština i gradska vlast ili se ide na nove izbore sa ovakvim rasulom na toj strani, čini mi se da to ne ide u prilog vlasti. Kad smo do rasula, samo da ostanemo dužni za celu priču Milorad Dodika Nestorović. Nakon što je ovo za Sputnik rekao dr. Nestorović, oglasio se Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske. On je rekao da nije obavešteno stanju u pokretu Mi glas iz naroda u kojem je došlo do neslaganja osnivača. Nestorović je ukazao i preneo da bi bilo dobro da se formira vlast u Beogradu da bi se Srbija stabilizovala. E sada, kako ovo mešanje Sada obrnuto Republike Srpske u Srpskom. Podsjetimo, Nestorović nedavno boravio u Banja Luci. On je tada rekao da se on zalaže za to da svi građani Republike Srpske automatski postanu državljani Republike Srbije. Znači, Stolović je zaista bio u Banja Luci, sreo se sa Dodikom. Pa ja ne sumnjam da se to desilo. Ne sumnjam da je imao takve, da je čuo takve ideje od Dodika ili da su oni o tome razgovarali. Ali ono što mi opet ide u smeru o kom sam malo pre pričala, mi znamo, na početku samo mi je bila malo priča kako će Vučić i Dodik sarađivati. On je još 2012. Međutim, mislim da je u zadnjih 5-6 godina veoma jasno da su se našli oko jedne jake nacionalističke politike i nacionalističke pristupa, kako oni to zovu, srpskom svetu ili šta već. Tako da, čini mi se da je ova bliskost koja je sada izašla u javnost, čini mi se da to isto nije bila namera Nestorovića i Dodika, da u principu pokazuje na jedan način veoma konkretno da je to ta politika koja je sada na vlasti. I kad kaže Nestorović i komentarišući upravo cepanje i osnivanje stranke, da će se vrlo znati ubrzo ko se zapravo prodao, a ko nije, da je ovo ružna priča, da je sve to unapred smišljeno, da bi on bio uklonjen. Sada imamo ovde veze sa Dodikom. Može li Nestorović da bude Dodikova, da ne bude Vučićev? Ja mislim da je to nemoguće. To sam malo prije rekla. Ta linija je toliko jaka da je to sad prilično očigledno. A ovo, sad se vidi ko je sklonjen i ko nije sklonjen i ko je protiv koga. Mislim da je ono, samo se naslanja na tu politiku teorije zavere koju, ja mislim, Nestorović od COVID-a je svima bilo jasno na koji način on ima odnosi prema društvenim pitanjima. Pa onda posle smo imali one vanzemaljce i plave oči. Jel veš plave oči? Tako da je sve to čini mi se da je ovo sada kada se zavrti bit će neka teorija zavere, ali teorija zavere, ja mislim da većina ljudi u Srbiji, iako ima oni koji su skloni prema to vezano za vakcinaciju pa i za vanzemaljce, čini mi se da teorija zavere u politici malo teže prolazi. Moram priznati da je meni simpatična ta teorija o vanzemaljcima zbog boje mojih očiju, tako da tu ne mogu baš skroz da se složim sa složimo sa njim. Tako je. Sad pomenuli smo mi upravo tu i Evropsku uniju i parlament i čeka se komisija. I sad ono što smo videli u Evropskom parlamentu i što o čemu piše zapravo i portal danas.rs jeste da poslanici zelenih u Evropskom parlamentu sastavljaju izveštaj o tome kako je srpska vlast trošila zapravo sredstva dobijena od Evropske unije. Naime, nakon upravo te pomenute rezolucije o izborima u kojoj se zahteva ukidanje finansiranja i davanja finansijske pomoći Srbije, ako međunarodna istraga dokaže izbornu krađu režima Aleksandra Vučića, poslanička grupa Zeleni u Evropskom parlamentu, prema saznanjima danas, piše u studiju o tome kako je Srbija trošila novac evropskih fondova i šta bi nam upravo ova studija pokazala. Jer mi stalno govorimo pasani podaštavanjem u Evropskoj uniji, a čini mi se da građani ne znaju koliko sredstava upravo iz te Evropske unije dobijamo. Pa evo, mi smo jutros imali korišćenje reka koje plave u Novom Pazaru. Zbog čega je kasno čekala se sredstva iz evropskih fondova? Pa, pitanje je šta se tu čeka i koliko se čeka, zato što ta sredstva iz evropskih fondova idu iz godine u godinu, idu već deseta godina i nije stvar u tome, mislim, to je dopuna budžeta, tako da bi mi za ključne stvari koje su potrebne Srbiji, pa i za ta plavljanja i te neke osnovne i bazične stvari, trebalo da imamo pare iz budžeta, a onda ovo bude dodatna podrška za neke malo ozbiljnije intervencije i druge stvari. Meni se čini da tu ima dva pitanja. Jedno pitanje je zaustavljanje fondova ukoliko dođe do
do saznanja ili do baš konkretnih dokaza da je ovde bilo, koje ja mislim već da postoje, da je bilo nekih izbornih krađa. I uslovljenost fondova Evropske unije sa razvojem demokratije, poglavljem 23, vladavinom prava i tim stvarima je uvek bilo na papiru. Uvek je bio deo procesa evropskih integracija. Druga stvar koja mene sad, vidjet ćemo i kad izađe taj izveštaj i koji će fokus biti samog izveštaja, Evropska unija novac ne bi trebalo da daje Republici Srbije ukoliko je taj novac proneveren ili ukoliko se troši na pogrešan način. I čini mi se da ja očekujem od Evropske unije da inače ima taj mehanizam da se, jel te, ne daju grantovi. Mi znamo kako funkcioniše civilno društvo. Vi morate svaki dinar ili svaki evro da dokažete da ste ga ispravno potrošili samo za sledeću tranšu, a ne razgovaramo o drugim projektima. I čini mi se da je tu dobro da se istraži ukoliko nije to radila Evropska unija, da se tu dokaže da li su taj novac koji je dat, recimo, Ministarstvu za socijalu, gde imamo dosta pronevera u tekstovima koji su građanski BIRN radili skoro, vezano za finansiranje i usluga socijalne zaštite i vršnjačkog nasilja u školama, ostale stvari. Tako da je dobro uraditi tu analizu koliko para dođe od ministarstva, koliko para i na koji način se daje i ide dalje. Ono što ja očekujem jeste da se uključi, verovatno će se uključiti taj evropski Court of Auditors, revizorski sud, bih rekla. A on je već istraživao. Mi imamo neko istraživanje do 20. godine, do duše sad je bilo sad ceo Zapadni Balkan, gde je pokazano da realno to što se ulaže u vladavinu prava nema dovoljno rezultata. Ima samo nekih tehničkih rezultata vezano za sudove, ali s druge strane vladavina prava se ne napreduje u ovoj zemlji. Tako da bih očekivala da odlično je što su to krenuli da radi. Da li bi svaki građan Republike Srbije na svom džepu, u svom životu svakodnevnom osetio da dođe do tih sečetih fondova? Pa ja mislim da bi osetio. Mislim da bi osetio, jer su ti fondovi oni ključi koji, oni pomažu izgradnju puteva, pomažu glavne infrastrukturne stvari, pomažu škole, mi polovinu škola, polovinu domova zdravlja, sve ono što imamo i što je rekonstruisano, pitanje je da li bi to imali bez Evropske unije, a onda je sa druge strane pitanje na koji način bi finansiranje i zdravstva, sve ono što budžet sada se troši, barem ono što nije pronevereno i što ne ide na čudne javne nabavke, mislim da bi te pare morale da se onda ulažu u nešto drugo. Tako da verujem da bi to mi osetili na građani Srbije na dnevnom nivou i da jednostavno to je pitanje ne samo toga što ćemo mi osetiti, nego koje to posledice dugoročne mogu da stvore posle toga. Pomenula si škole, ono što je tema, pa jedna od tema broj jedan pored svega, jesu i te nove mere kada je reč o školama i te pravilnik koji je već stupio na snagu. O tome piše danas, zapravo danas prenosi reagovanje Društva psihologa i Pedagoškog društva Srbije koji kritikuju pravilnik o ocenjivanju, kažu populističke mere umesto rešavanja stručnih pitanja. Naime, o čemu se radi? Došlo je do problema kada je reč o članu 5 iz pravilnika. Naime, član 5 pravilnika o ocenjivanju u osnovnoj školi podrazumeva da roditelji nezadovoljni ocenom učenika imaju pravo da se većinskim brojem žale na ocenu učenika i sugestija može da se razume kao i kompetentni upravo u toj oblasti, da li su nastavnici i sad posebno kada je reč o obrazovanju, da procenjuju i rad tog stručnog kadra. Kako si reagovala upravo na taj član 5 koji je sporan na mnogima? Videli smo, oglasio se i predsednik države. Pa, mislim, ja mislim, meni deluje da je to jednostavno politika stavljanja flastera na neku ranu gde već imamo gangrenu. Znači, mi stvarno imamo problema oko toga u školama, način na koji se... Ajde prvo da kažemo, ocenjuju učenici i to je pravilnik o ocenjivanju učenika koji rešava sad neka druga pitanja. To je kako se kontrolišu nastavnici, kako imamo standard nastavnički u školama i tih stručnih saradnika i sve ostalo. I čini mi se da jednostavno zbog toga što država nije u mogućnosti da jednostavno uspostavi taj sistem. Sistem u kom su nastavnici pod broj jedan zadovoljni, kako bi mi imali na kraju zadovoljne učenike i zadovoljnu decu. Da imamo taj sistem stručnih saradnika koji smo i videli
imali, na nesreću nismo imali onaj anketni odbor koji bi utvrdio na koji način funkcionišu te stručne službe, kako se funkcioniše, koliko dece imamo na jednog stručnog saradnika i da li uopšte tehnički moguće da se vrši ono što jeste njihova obaveza i dužnost u okviru njihovog opisa posla. I čini mi se da je taj član 5 samo kaže da roditelji mogu da se žale na koga god, kako god. Da procenjuju nastavnika, zatim saradnika, stručnih psihologa, pedagoga. Ja iz mog iskustva u školama i ono što mi smo se više bavili kao građanske inicijative građanskim obrazovanjem, ne stručnošću baš ovih kadrova i svega ostalog, ali ono što je moje lično iskustvo u školama, ti naravno kao roditelj imaš pravo da se žališ. I nije da je taj mehanizam nije postojao do sad, pa roditelji nisu mogli da ukazuju ukoliko postoji problemi s nekim nastavnikom i sve ostalo. Čini mi se da je ovo sad reakcija na ono što se dešavalo još prošle godine i kad smo imali krajem školske godine, sećate se da i zbog ribnikara i svega ono što se dešavalo, dosta velikog otpora od roditelja se dešavalo na bilo koji manji problem u školi i roditelji su se mnogo više bunili zato što su se jednostavno plašili posledica. I tad smo imali skraćivanje nastave, čisto da bi se to spustilo i da bi se ta pobuna malo sprečila. I čini mi se da ovo sad samo još jedan način da se kaže roditeljima, evo, vi se bunite, bunite se na manjem nivou, bunite se protiv određenog nastavnika i meni liči to na hajku. Znači, vi možete da organizujete hajku protiv bilo kog nastavnika, ali nemojte da se bavite suštinskim, sistemskim problemama za koje ministarstvo odgovara. A da li je sada sa ovim tim članom 5 nastavnik zaista izgubio i poslednju stavku svog autoriteta? Ukoliko vidimo da nastavnici, profesori, učitelji nemaju autoritet kada je reč o đacima, gubili su ga od roditelja, sada napismeno roditelji imaju pravo da se žale, pa ko će poželjeti da ode da bude nastavnik? Sigurno si tim, sa razlogom se ustaje kada nastavnik uđe u učionicu, pa kada ga prođeš na ulici, ne znaš žal da mu se javiš ili da se skloniš, zavisi od ocene koju imaš u tom trenutku. Sad ne treba ići ni u preterivanje, ali nekada su bili autoriteti. Da, ali mislim, ključno je da ključan je taj balans. Ključan je balans da jednostavno svaki akter u školi ima prava i ima obaveze. I sada taj balans između prava i obaveze, naravno da ne treba da budu obespravljeni ni đaci, ni roditelji, bilo ko je deo tog sistema, mora da ima neki način da se u sistem uključi. Ali s ovakvim rešenjem mi jednostavno prebacujemo svu odgovornost, ja bih čak rekla i na roditelje. Sada se roditelji osjećaju odgovornim ukoliko se nisu bunili, pa je te pobuna više počinje da bude na dnevnom nivou i onda je stvarno pitanje koliko mi možemo da očekujemo da sami nastavnici, da sistem nastavnika u školama, profesora, učitelja, da taj sistem funkcioniše, da oni jednostavno znaju zašto su odgovorni, odgovaraju onima kojima treba da budu odgovorni, jednostavno budu nagrađeni ukoliko rade dobro svoj posao, a budu pod nekim merama ukoliko ne rade svoj posao. Ali taj očigledno sistem ne postoji i onda je dato roditeljima da jednostavno oni prave sistem i sad to grassroot pravljenje ili odozdo sistema obrazovanja mene malo plaši. Vidjet ćemo, ostaje samo još da i upisuju ocene ovaj roditelji. Hvala najlepše, Majo, na ovoj analizi ovog jutra. Zaista je bilo zadovoljstvo kao i uvek. Maja Stojanović iz građanskih inicijativa bila je moja gošća ovog jutra.